vožnja zaboravljenim trotinetom, duvanje vodenih balona, igra. Koliko je zaista potrebno da čovek ispod sedih, bora i iskustva godina uspe da zadrži bar delić detinje iskrenosti i radosti življenja? Mnogo je važno da svako ima dete u sebi, jer po definiciji Svetske zdravstvene organizacije zdrav i zreo čovek jeste osoba koja voli, radi i igra se. E sad, ovo treće, jel, igra se, pa i voli i radi, ali ovo igra se, to je vezano isključivo uz dete. To da možemo da se igramo, a to su hobi, to je igra čak i sa nečim što nam je posao, sa nečim što nam je obaveza. Igramo se jer nije igra samo, znate, sport i nije igra samo glumačka družina, nego je igra u životu sve ono što nas zabavlja i što nas, eto, čini mladim i što nas čini decom. Kad kažemo dete u sebi, mi mislimo na deo naše ličnosti koga krasi spontanost, radoznalost, kreativnost, mašta. To su sve elementi koji zaista nekako mogu da nam daju jednu lepšu i dublju spiritualnu dimenziju, a mogu i na nivou svakodnevnice da nam pomognu da imamo i više humora, da prosto imamo tu neku autentičnu radost. I to jeste velika rezilijenca u ljudima, ljudi koji to... Mi uvek znamo u našoj sredini koji su to ljudi koji imaju dobar kontakt sa tim svojim dečijim delom i koliko se radujemo da sa njima delimo život. I mislim da je u stvari jako važno, makoliko to patetično zvučalo, sačuvati dete u sebi. U stvari, sačuvati dete u sebi znači biti radoznao kao pavijan, pentrati se svuda, hteti da vidiš sve, jesti čokoladu, sladoled kad se ne sme pre ručka, radovati se. Jel ti se raduješ crvenom staniolu? Onom provine, znaš ti to? Dakle, u naše vreme, kada nije bilo toliko toga svega, pa su bile uvijene bombonice, onaj... To nije ni staniol, to je ne crveni najlončić, pa to ovako ispeglaš rukom i onda gledaš svet kroz crveno i žuto. Dakle, ja dan danas peglam one listiće u autu, ovako gledam u decu, kažu, dobro, mama, nemoj da nas brukaš. Postoji li granica gde i kada bi to dete u nama ipak trebalo ukrotiti, potisnuti? Može li to dete u nama da zasmeta našoj deci ili partnerima? Pa ja mislim da... Ako nam je partner pravi, neće mu smetati. To će inicirati i njegov, i dete u njemu. A to što će našoj deci smetati, pa setit će se oni tih momenta kada budu imali svoju decu. Deca u svom odrastanju imaju potrebu da imaju odrasle roditelje. I vrlo često u tim tranzicionim periodima puberteta, adolescencije, osjećaju se nelagodno ako imaju doživlje da su im roditelji drugovi, drugarice. Oni imaju potrebu da imaju roditelje sa autoritetom i sa zrelošću. I onda nekada se, što kažu, blame kad vide da i roditelji umeju da se igraju. Međutim, roditelji koji su umešni u tome i koji umeju odlično da balansiraju između autoriteta i igre, u stvari šalju fantastičnu poruku svojoj deci da i oni čuvaju svoj dečiji deo. Ja mislim da su to meni najbolje pokazala moje deca. Jer u jednom trenutku deca počnu da rastu, a ja zaostajem. I onda ja recimo mužu kupim za rođendan papuče koje su ježevi. I moj najmlađe dete dođe i kaže, ti ćeš stvarno to da pokloniš tati? I kaže, pa zašto ne, vidi kako su lepi ježevi. I kaže, da, ali pobogu, nema on 2 godine. Tako da deca moje koje su sada porasla umeju da me obraduju nekim stvarima kojima se u principu deca raduju, iz čega ja zaključujem da su oni mene prerasli. Život kroz igru jedna je od poruka kako da dečija radost življenja što duže ostane u nama. Deca idu kroz život otvorenih očiju, radoznala i tek upoznaju svet. I ljudi koji su i žene koje su čuvale i negovale to dete u sebi imaju tu radoznalost koja ih čini mladima mnogo više i mnogo bolje od bilo kakve estetske hirurgije. Onog trenutka kada nema deteta u nama, više mi smo zaista mrtvi i to je kraj. Znači, dete znači kreativnost, igru, sposobnost da se život posmatra iz neočekivanih uglova. Tako što ćemo s vremena na vreme dubeti na glavi i uraditi nešto šašavo, što će prvo nas nasmejati. Nosi li baš svako od nas dete u sebi? Svako od nas ima to dete u sebi. Vi ste lepo rekli, treba probuditi dete u sebi. Treba ga naprosto osvestiti. Žena treba da porazgovara sama sa sobom
i da vidi gde je to dete, šta je raduje. Šta bi me radovalo ovog trenutka? Šta bi sada volela da radim? Ne šta moram da radim i ne što od mene očekuju oni da bi ja bila dobra majka, dobra žena, dobra ćerka, dobar radnik na poslu, nego što to meni sada odgovara? Što bi ja sada volela? Sačuvati dete u sebi ne znači sačuvati dečiju razmaženost ili neodgovornost, već sačuvati dečiju jednostavnost, iskrenost i razigranost. Nije lako, ali možemo da probamo.